Mostarac, kako se kaže drevno cigansko prevozno sredstvo? Bola cigansko prevozno sredstvo, bola romobil, bola. Bravo, Romobil. komšo, svaka čast. Šta vas od okiga uče? Tačno stade. Komšo, kako se kaže suprotno od samohrana majka? Bola suprotno od samohrana majka, bola ti je bola s nekim hrana majka, s nekim hrana. Bravo, komšo. Komšo, kako se kaže transvestiti što su vazda negde išle? Znači transvestiti što su vazda negde išle. Bola, transvestiti što su vas daniže išle, bola, išleri, bola. Bravo, Išleri. komšo, svaka čast. Bravo, komšo, svaka čast, išleri. Da, slaba nam je edukacija u Kikavu. Šta jes, Mostarac, slaba nam je edukacija u Kikavu. Ajde. Kako se kaže, Mostarac, kako se kaže od dva brata otac? Znači, od dva brata otac. Od dva brata, otac, bola, tata. Tata. Bravo, komšo, svaka čast. Da, tata, da. Bravo, komšo. Kako se kaže, komšo, kako se kaže ciganski hotel sa 5 zvezdica, sa 5 zvezda? Ciganski hotel. 2 zvijezdica, ciganski hotel. Bola, bola, ciganin, jel? Bravo, komšo. Svaka čast, komšo. Jako iše, Svaka čast, komšo. jako iše, Kako se zove internacionalni privatizirani zatvor, što se svugde po svetu koristi? To je brand, kao brand, privatizirani internacionalni zatvor. Internacionalni. Privatizirani internacionalni, bola, Just Haps. To želi pogotovo sad, u vezi novih regulacije. Ne treba nešto pogrešno vjerojatno, Just Haps, čak će te ubijediti da bi trebao bola biti ponosan što si završio u Just Haps. Bravo, hvala svaka čast. Vićeš bola. Hvala svaka čast, fuck shit, yeah. Kako se na hrvatskom kaže kružni tok? Kružni tok na hrvatskom. Kružni tok, bola na hrvatskom, ti je bola cirkularni tijek, jel? Bravo, komšo, da. Cirkularni tijek. Cirkularni tijek. Tačno sada je pravo komšo. Još nego stav. Ekavski cirkularni tek. Atraktivna osoba u Engleskoj ili u Britaniji. Znači, atraktivne osobe ili osoba u Engleskoj ili u Velikoj Britaniji. 7 slova, atraktivna osoba u Velikoj Britaniji. Osobe u Britaniji, bola, su stranci, 7 slova, stranci, jel? Nije, boga mi, komšo, žao mi je, ali ovo si boga mi fulmo, komšo. Kako neće biti? 7 slova. 7 slova, drugo slovo je U, a predzadnje C. A te predzadnje. Bola, turisti, bola. To je tako, komšo. Ha! Da, čuje, stranci ili turisti. Znao sam da ćeš je najzad pogoditi, bravo, komšo. Jesu, brate, Englezi, kad ja ne znam šta im se dogodilo. Pa čuj ovo, komšo, ovo je zanimljiva. A kako je prikladno ime za malo krupniju gospođu?
A, kalorina. Bravo, Ne, kalorina. kalorina, da. Kalorina, jes. Nekad se slučajeva žeđ, ali ako je u križaljci. Bravo, komšo. Ako su stavili oni u križaljci, nije moja greška, što ja to kažem, kada prepozna. Komšo, popularne patike ili tene u Šrilanci svih vremena, najpopularnije patike ili tene. Gdje tu nađeš majke, ali sreća što imaju mene ovdje ko kontestanta. Najpopularnije tene u Šrilanci bila svih vremena su Bandaranajke. Bravo, komšo, Bandaranajke. Bandaranajke. Širimbao, Bandaranajke. Pogledajte na Google. Bombona za starije ljude koji su pomatušali. Što su pomatušali. A, bola onaj Dementos, bola, da nije Dementos. Bravo, komšo, Dementos, to su te. Ha, ha, ha. Komšo, vidi ovaj zanimljiva. Kako se zove malo mestašce na Jadranskom moru kod Stona koje je kupljeno od strane Satiša Nambijara, bivšeg komandanta Unprofora? A, bola. Satiš je, bola. Bravo, komšo, Satiš je. Ima još jedan izraz što se tiče toga, ono, kad je primirje, kad nema, kad je dogovoreno da nema pucanja između dvije strane, ili tri, u nas je i tri strane bilo. Znači, to se u doba Satiša Nambijara se to zvalo, bola Satiš. Znao sam da je neki glagol fakš je. Kako se kaže pečat na albanskom jeziku? Kako kažu Albanci pečat, bre? Čini mi se da sam znao. Bola, pečat na albanskom, bola, pečat na albanskom ti je, bola, štambilj. Bravo, komšo, štambilj, da. Mislim, ne znam, majke, šta vas uče u kikovu? Šta vas uče u tom kikovu, molim te? 1000 puta sam ti odgovorio i ti bi trebao možda da uzmeš onaj Dementos malo, ništa nas ne uče u kikovu fak. Ja znam da ti to radi svog auditorijuma govoriš, ništa nas tamo bre ne uče fak.